podnete od strane policije 9.11.2010. 13.45 časova. Na ulazu u osnovnu školu Branko Ćopić u Lukićevu, da je došlo do incidenta između vas. Kažete šta, opišite šta se tada desilo. I gde se to dešava? Mi smo pre toga imali nasilničko veće, na tom smo raspravljali određene. U koliko je počela sedmica? Sedmica je počela, čini mi se u 12 časova. Da. 12 časova i onda smo raspravljali do negdje 25-22. I onda smo završili, okončali sedmicu, zato što je i druga smena trebala da počne da radi. I onda neki su otišli na čas, neki su otišli kući. Ja sam izlazio iz toaleta na to, tako ga mi zovemo službeni ulaz u školu, pošto postoje dva ulaza, jedan je za učenike i drugi je za nastavnike. Kad sam izlazio napolje, na samom stepeništu, skoro kod vrata, sam se susreo sa gospodinom Vukutićem i onda smo se na neki način sudarili, kojom prilikom je on potegao šakom, pesnicom, udario u grudi. Tu su se mimoišli i on je stajao na ulazu znači već unutra u holu i obratio me se sa par izuzetno neprijatnih reči. U smislu da mi je opsovao majku, mi je rekao da ga se čuvam, da sam bednik, da sam ovako onako, a podsjetio bi sud da, stvari ne podsjetio, nego istakao bi da mi je majka umrla 10. oktobra. Nazvao me đubretom, pretno deformisanog prsta. Ja sam bio zatečen tim gestom, iako u zadnjih par meseci već postoji izvesno i neslaganje što se tiče samog rada, norme, nastavnika i tako dalje. Znači, par nesporazuma sa gospodinom Vukutićem. Ja sam posle toga ušao u kancelariju, onako zatečen, iznenađen, nisam mogu da verujem šta se to meni moglo desiti posle 9 godina rada na mestu direktora škole. Ja sam otišao kući još uvek nesvestan šta je bilo. Ja sam popio deserin, onda sam pagao auto i otišao na urgentni centar u Zrenjaninu. Vidimo da u predmetu ima i lekarsko izveštaj lekara 9.11. Nisam znao u tom momentu ni šta da radim, ni kome da se obratim. Ja sam otišao pravo na urgentni centar. Oni su preduzeli radnje, prvo su me upozorili da jednostavno oni mora da obaveste policiju, sa čime sam se ja naravno složio. To je običajna procedura. Ako je ili saobraćajka ili sluči neko povređen, zdravstveni radnici su u obavezi da obaveste policiju o tome. Radim kao direktor u osnovnoj školi Branko Ćopić u Lukićevu i dana 9.11.2010. godine oko 12 časova održali smo sednicu nastavničkog veća, na kojoj je bio prisutan i nastavnik profesor fizičkog vaspitanja Vukutić Dušan. Sednica je završena
negdje oko 13:40 časova, jer posle toga počinje rad u drugoj smeni u školi i gde se rekao da si otišao u toaletu ili gde je Do toaleta. i nakon sedmice ja sam otišao do toaleta, a potom sam se na službenom ulazu u školu, koje praktično koriste nastavno osoblje, na stepeništu susreo sa Vukotić Dušanom, sa kojim unazad 3-4 meseca već ima određenih problema i koji mi je izgovorio, je prvo udario ili je prvo udario, koji me je prvo jedno udario zatvorenom šakom u predelu grudi, nakon čega mi je izgovorio više uvređivih reči, psujući mi majku, koja je inače umrla pre 2 meseca, mesec dana pre ovog događaja, govoreći mi da sam đubre i druge uvređive reči. Znači nisi reagovao, nisi uzvraćao psovke ili udarce. ne. Ja nisam reagovao i nakon toga sam otišao do kuće gde sam popio tabletu za smirenje i nakon toga sam otišao da zatražim pomoć u urgentnom centru u Zrenjaninu, o čemu u kreditu postoji izveštaj lekara, a kasnije sam čuo da su po uobičajenoj proceduri zdravstveni radnici o ovome obavestili policiju i usledila je prijava protiv Vukotića. Ti si naznačio u tvojoj pismenoj izjavi to i prilikom saslušanja, odnosno da očevidaca drugih nije bilo. U tom momentu nisam. Dobro, znači ja nisam primetio bilo koga ko bi mogao biti saslušan u svojstvu svedoka da je očevidac napred iz nekog događaja. Jel misliš da još nešto treba u tvojoj izjavi da povodom ovog događaja? A za sad ne mislim. Da. Može i ono da uđe da mi je Sad ćemo ićemo dalje u smislu, upoznat ćete sa izjavom Vukotića i zbog nesaglasnosti vaših izjava onda će biti napravljen zapisnik o suočenju. Mislim u normalnoj, da kažem, i običajnoj proceduri. Znači to je sve, da. Samo da se izuzam jedno pitanje. Možete, Pošto kažu da nije bilo očevidaca samog događaja, da li je bilo i neko ko je vidio da se mi dvojice u tom momentu sreli tu na stepeništu da se tu nalazi? Da li, razumeš li, da znači, da li je neko video da je došlo do
da kažem, bliskog susreta između vas na stepeništu? Pa posle sam saznao da je imenovana u drugom predmetu Darinka Panić videla nas dvojicu kako diskutujemo, ja ne znam sa šta je ona videla.